sad me baš krenula sa snimanjem videa i obično mi kažu, e, sad moraš da presvučeš košulju, ovaj, nemoj da snimaš u istom okruženju, ljudi kada vide misliće da je to isti video pa neće pogledati, ali to meni nije bitno. Ja kad dobijem inspiraciju, ja ću snimati, a puno vas, zaista puno, se raduje ovim videima, iako ja stvarno nisam u ovome niti iskusna, niti umem ovo da radim, ali nekako ovo što pričam, pričam stvarno od srca. Šta hoću sad da vam kažem? Hoću da kažem kuda vodi promena. I kako mnogi ljudi različito deluju i misle kada je promena u pitanju. Većina ljudi ima ogroman strah od promene i jednostavno misle da promena po pravilu donosi nešto loše. Već sam snimala jedan video o tome, vezan je bio za posao. Ovaj drugi se malo više tiče privatnog života i onoga šta će vam promena doneti. Da postavite opet jedno čarobno pitanje sebi. Šta zapravo ja hoću da promenim u svom životu? Kada postavljate to pitanje, opet podsjećam, nemojte davati odgovor, pustite svesnost da govori umjesto vas. Dakle, pustite svesnost da govori umjesto vas. Postavite pitanje i pustite beskonačne mogućnosti da pokažu šta je ono što je vama potrebno. Mi nekada mislimo da nam je potrebno jedno, idemo u tom smeru. I vrlo često se izgubimo, jer i ako dobijemo to što mi našim logičkim umom mislimo da nam je potrebno, to nije ono što nama treba. Ono što nama treba je nešto što zna naša svest. A da bismo došli u kontakt sa našom svesnošću, sa delom svesti koji može da nam doprinosi i sa potpunom svesnošću, potrebno je da budemo u pitanju. Sigurno ste čuli 100 puta od mene, a sigurno i od drugih. Pitanja nas otvaraju za više mogućnosti, a zaključci i odgovori nas zaključavaju i vrte u krug. Zato, šta ja u stvari hoću, šta ja u stvari želim, kakvu promjenu želim u svom životu? I pustite, nekad mislimo da uopšte ne valjamo i da treba sve da promenimo, a ima onih dana kada nam je sve potaman i kada zaista nemamo potrebu da menjamo ništa. Odaću vam jednu tajnu. Tajna je u tome da mi ne treba da se menjamo. Mi treba da se vratimo sebi. Treba da se vratimo onom suštinskom biću koje smo bili kada smo bili mali, do naše 3., 4. godine. Treba da se vratimo onom periodu kada smo bili radosni, kada se nismo plašili, kada smo bili ispunjeni samo svetlošću i kada smo bezbrižno živeli u tom okruženju u koje smo došli birajući da budemo baš tu. Znate da smo svi izabrali ovaj život na ovakav način. Dobra vest je da sve možemo promeniti ukoliko želimo. I ukoliko na promenu ne gledamo sa strahom, već sa verom, nadom i mogućnošću da nam bude bolje. Jer promena jeste mogućnost da biramo nešto bolje. Pišite mi dalje. Pišite mi kako se vi osjećate u vezi promene. Da li vas ona plaši i čini nesigurnima u bilo kom segmentu vašeg života? I onda ćemo i dalje zajedno. Ljubim vas.